Podrška razvoju izvoznih kapaciteta agrobiznis kompanija u Srbiji deo je aktivnosti u okviru projekta Pomoć za trgovinu, podrška razvoju proizvodnih kapaciteta agroindustrijskog sektora u Srbiji, koji finansira vlada Ruske federacije, a implementira ga program za razvoj Ujedinjenih nacija. Cilj obuke jeste unapređenje izvoznih potencijala agrobiznis sektora u Srbiji sa ciljem poboljšanja spoljno-trgovinskog bilansa u sektoru poljoprivrede i prehrambene industrije i u tom segmentu, kako je istaknuto, uvek postoji mogućnost za napredak. Pa ja mislim da postoji veliki značaj ovakvih treninga, pogotovo ako se radi na neka fokusirana tržišta, kao što je konkretno u ovom slučaju se mi ovog puta fokusiramo na rusko tržište, gde već nekih 280 kompanije iz Srbije je pronašlo neki svoje tržište i neku svoju priču. Znači, mi mislimo da može da ih bude više, da isto tako kompanije, ono što je zanimljivo, da upravo te kompanije koje izvoze i takođe dolaze na ovim treninzima, što pokazuje da mnoga tržišta za njih još uvijek nisu dovoljno poznata, da to kako pripremiti proizvod, znači na koji način ući, znači kakava je struktura nekog retail sektora, kakva je struktura maloprodaje, kakva je struktura, je nešto što očigledno je neko naše iskustvo da postoji potreba za takvim znanjima. Srbija je veliki izvoznik voća i zaista da li su to jabuke, maline, trešnje, breskve, znači šljive, to su sve proizvodi koji intenzivno rastu u izvozu. Srbija isto tako je veliki izvoznik žitarica, nažalost žitarice zbog smanjene cene, one nam ukupno u vrednosti opadaju. Ono što ohrabruje i gde ja lično mislim da ima smisla da se razmišlja u budućnosti, to je taj rast povrća, znači gde mnogi proizvođači žitarica polako, ali sigurno ulaze u povrće i zaista su impresivni rezultati, na primjer šta se postiže u zadnje 3-4 godine u izvozu paprike, krastavaca, šargarepe, luka, znači u mnogim tim proizvodnjama gde smo mi bili neto uvoznici, danas smo postali u zadnje 2-3 godine neto izvoznici i ja verujem da će to povrće da bude novo voće.